naročito da vas pozdravim ispred opštine Pirot, Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, kao domaćine ovog skupa današnjeg. Vi znate da smo mi, Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i uopšte lokalna samouprava ulože velike napore da stvori povoljnu poslovnu klimu, odnosno da obezbedi dobre uslove poslovanja za svoje privrednike. Nažalost, zbog ograničenog budžeta često nismo u prilici da ispoštujemo svaki vaš zahtev, ali smo zato tu da pružimo potrebnu logistiku i jedan od načina je upravo i ovaj današnji, zato što ćemo danas vidjeti na koji način da možete dobiti bespovratna sredstva. Drugo, ono o čemu želim da vam pričam je i to da ćete tokom prezentacije biti u prilici da postavite sva pitanja, a naravno vrata Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj su uvek otvorena i možete doći, dati svoje sugestije i bilo šta, znači ono što možemo mi da uradimo, mi smo tu.